Ovestan porodice Spasić. Teren njihov svakodnevnog nerazumevanja. Mesto da problemi svakog od njih izbijaju u prvi plan, ali ipak verite mi na reč, rešenje ovih problema vrlo su jednostavne. I bez obzira da li ste roditelj ili dete, možda baš u ovakvim situacijama prepoznate sebe. Idemo! Pa, gledaj, crveno, žuto, kuku mene. Jao, plati visoko, visoko, bravo, bravo. A, vau, hvala ti. Pa ne možemo. Pa ja da obučemo garderobu, pa ako ti hoćeš. Tri, četiri se. Bravo. Evo, sitnici sve. Evo ga, te. Evo, okitili smo Jelku svaka čast. E, sad čekaj, malo. Imaš jednu malu cigaru. Imaš jednu cigaru. Tamo gde su takvice za džep. Mama, ne mogu da se seti. Ima tako. Evo tako, evo tako. Platiš od 10 dinara. Hm? Popodne sam ti rekao, mama, nemoj da se sađuješ. Jel ti jasno, ne mogu da se setim. Srpsku novu godinu, 2021. Jeste? Moje pile. Evo te, sad ću. Ti si Srbin, Srbin. Da. Oko vrata, tako je, tako je, tako je. Dođi kod mene. Tamo gde su vedeni talac. Tamo gde su Maroka, tamo gde su Meksiko. Mm. Imaš jednu cigaru. Mene ispade takve cije žete. Bezma, bezma. Pa, piši harmonika, ne mogu da se gzu! E, da pređem preko njih. Radnika mesta. Ovo su frižider. Tako. Žandarmerija.